Zdravo! U 9. lekciji bavit ćemo se izradom kviza. Uvijek je interesantno testirati znanje, a naročito ako si ti osoba koja bira pitanja. Hajde da vidimo kakva je u stvari logika kviza. Voditelj obično postavlja pitanje, osoba koja odgovara daje svoj odgovor, u zavisnosti da li je odgovor tačan ili netačan, dobija povratnu informaciju. Dakle, ukoliko odgovori tačno, voditelj ga najverovatnije pohvali, a u slučaju da je odgovor netačan, voditelj mu kaže nešto utešno ili mu pruži nekakvu drugu povratnu informaciju. Jasno ti je da govorimo o grananju. Ako pravimo program koji je kviz, potpuno smo svesni da se neće u svakom trenutku izvršiti svi delovi programa, odnosno sve naredbe programa, već da njihovo izvršavanje zavisi od odgovora korisnika. Hajde da vidimo tačno kako to izgleda. Neka maca postavi nekakvo pitanje. Idemo na osjećaje, pitaj, na primjer, koliko je 3 puta 5. 2 puta kliknemo na blok, evo maca pita koliko je 3 puta 5. Od korisnika našeg programa očekujemo da u ovo polje unese svoj odgovor. Nakon unosa odgovora, računar će uporediti ono što se nalazi u kutiji, odnosno u promenljivoj odgovor, sa tačnim rezultatom. Ukoliko zaključi da je istinita tvrdnja da je odgovor jednak tačnom rezultatu, mi znamo da je tačan rezultat definitivno 15, onda će maca izgovoriti bravo, a u suprotnom, ukoliko računar utvrdi da ono što jeste sačuvano u promenljivoj odgovor nije jednako 15, dakle da je ta izjava, odnosno tvrdnja, laž, maca će izgovoriti nisi u pravu. Sasvim je jasno da se ovaj deo programa neće izvršiti ukoliko je odgovor netačan. Hajde da se bacimo na programiranje. Idemo na upravljanje. Ako je, pa uzimamo operacije, biramo operaciju jednako. Ako je odgovor našeg korisnika jednak broju 15, maca treba da mu kaže bravo. A u suprotnom maca treba da mu kaže nisi u pravu. I da vidimo kako to funkcioniše, koliko je 3 puta 5, a ako stavim da je to 10, nisi u pravu. Hajde da vidimo šta je sadržaj promenljive odgovor, odnosno šta se nalazi u onoj kutiji odgovor, pa ovo 10 koje je naš korisnik uneo. Ako ponovo pokrenem ovaj program i unesem recimo broj 3 kao odgovor, vidjet ćeš da se i sadržaj kutije menja. Hajde da postavimo još jedno pitanje. Da bi se proces slaganja blokova skratio, možemo da kliknemo desnim klikom, da umnožimo ovo pitanje, dodamo i naravno promenimo ono što pitamo. Neka sada pitanje bude kako se zove planeta najbliža Suncu i šta poredimo, da li je odgovor korisnika jednak reči Merkur. Hajde da startujemo program. Koliko je 3 puta 5, ovoga puta ću napisati 15. Bravo, to je tačan odgovor. Kako se zove planeta najbliža Suncu? Merkur. Bravo, i pogledaj sadržaj promenljive odgovor. Sada je umesto broja tu reč Merkur, odnosno niz nekakvih znakova. Računar ne prepoznaje reči, već ih doživljava kao nizove znakova. Jasno ti je da na ovaj način možeš da napraviš ozbiljniji kviz sa više pitanja.
Ali da li ti nešto u ovoj čitavoj našoj priči nedostaje? Nekako kada radimo kvizove uvek brojimo poene. Pa mogli bismo onda da uvedemo jednu promenljivu koja se zove, na primer, bodovi. Idemo na podatke, napravi promenljivu, bodovi. U redu. I naravno neka na početku programa broj bodova bude 0. Zašto stavljamo ovaj blok na početak programa? Pa svaki put kada kviz počinje, bilo bi dobro da broj bodova bude namešten na 0, zato što svaki put neki novi korisnik testira svoje znanje. Ukoliko naš korisnik tačno odgovori na pitanje, broj bodova treba da uvećamo za 1. Promeni bodovi za 1. To isto ćemo dodati i kod ovog tačnog odgovora. Ukoliko naš korisnik pogreši, nećemo mu oduzimati bodove. Ostavit ćemo ga na broju bodova kakav jeste. Hajmo događaji kada je kliknuto na zelenu zastavicu i da vidimo kako naš program izgleda. Kao što vidiš, promenljiva odgovor je prazna, a bodovi su setovani na 0. Koliko je 3 puta 5? Odgovorit ću 15. Bravo. Pogledaj, broj bodova mi se uvećao na 1. Kako se zove planeta najbliža Suncu? Merkur. I broj bodova mi je sada 2. Dakle, naš kviz definitivno radi. U ovom kvizu imali smo grananja, i to 2 grananja, zato što smo imali 2 pitanja, i imali smo 2 promenljive. Jedna je odgovor, a druga promenljiva jeste bodovi. Kako se sadržaj kutija, odnosno promenljivih, menja, lepo se vidi u okviru prikazanog sadržaja ovih promenljivih. Ako ne želiš da se ove promenljive vide na pozornici, slobodno možeš da isključiš njihov prikaz. Čini nam se da sada imaš dovoljno znanja da napraviš kviz po svojoj želji. Predlažemo ti da pitanja budu vezana za neki nastavni predmet. Kada kviz kreiraš, pozovi svoje vršnjake da provere znanje koristeći tvoj program. Srećno!